Ćao svima! Evo, opet kombinujem dve stvari koje obožavam, hranu i tehnologiju. Znači, stigao mi je jedan proizvod koji je mnogo zanimljiv i naravno za pojesti je. U pitanju je pečeni sir. Znači, pečeni sir sa raznim dodacima, vidjet ćemo malo kasnije. Tako da, jedva čekam ovo da probam. Znači, pošto ja generalno volim sir, još je ovo pečeni sir, još onako lepo i vidi kako je zapečen, tako da verujem da će ovo biti mnogo dobro. Gde ovo možete da naručite? Znači, na sajtu tehnolog.rs možete da idete ovde na ove tri crtice. I ovde imate ovaj pečeni sir sa slaninom. I ovde malo imate o samom ovom siru, kako je nastao i sve. Znači, pečeni sir sa slaninom osmislila je i napravila mama Živadinka 90-ih godina za svoga sina studenta. Tako da ona, eto, možete tu malo da pročitate o čemu se radi. U jednom kilogramu sira imate 4 ova kruga. Znači, jeli, ako naručite kilo sira dobijete 4 ovako. Ako naručite 2 i više, onda je dostava gratis, a inače je 250 dinara. I evo ovde piše, ako vam se ne sviđa sir, da možete i da ih vratite. Što znači da su toliko sigurni da će ovo biti ukusno. Znači, sada još više jedva čekam da probam. Evo ovde imate neke fotke. Ako želite, naručite. Scrollnete ovde dole, ovde naručbina, prodavnica. I sad ovde izaberete, idete ovo dalje. Znači, opet možete malo pročitate. Evo imate pečeni sir sa domaćom slaninicom, sa goveđom pršutom pečen na puteru, sa slaninom mangulice, sa zelenim maslinama, pečen u maslinovom ulju i imate tamjaniku. I znači vi tu sad možete, jeli, da naručite i ostavite svoje podatke. Ali, eto, u svakom slučaju znate kako naručite, ali ajde ono glavno, kakav je ukus ovoga. Okej, koji ćemo prvo? Ajde idem prvo na ovaj sa maslinama, pošto smatram da će mi se on najmanje svideti od svih, tako da ako mi on bude super, onda će svi biti super. Pazite, vi pogotovo ako volite masline, verujem da će vam ovo biti vrh. Ajde, unboxing sira. Pogledajte kako dobro izgleda. E sad, nije da ja mrzim masline, volim ja masline, ono tipa na pici i to. Ovako čisto da ih jedem, nisam nešto ljubitelj. Evo kako izgleda kad se presečem. Ali, najbitniji deo, ajde da ga probamo. Znači, mislim da nikad do sad nisam probao pečeni sir. Bukvalno bala. Ajde. Ovo je vrh. Pazite, mislio sam da će mi ovo biti najmanje omiljeni. A vrh je. Znači, opušteno bi pojao sada ceo ovaj kolac. Ako mi se ovaj toliko svidao, pojao ne sam ja zamislim šta će biti sa ovim ostalima. Pogledajte kako je zapečen, kako dobro izgleda, joj. Bukvalno mi dođe sad ovako da ga jedem željnički. Vrh je. Ajde da vidimo koji ćemo dalje. Evo, ovo je sa slaninom mangulica. Ajde, on mi je bio prvi, tako da. Evo kako on izgleda. Isto je zapečen lepo. E sad, ne znam, da li bi možda bilo dobro da sam ga podgrejao? Ali nema veze, ajde, ješćemo ga ovako ladnog. Pošto inače iz frižidera, u frižideru mi je bio. Oni kažu da može dugo da stoji u frižideru, ali da može da podnese i transport, valjda do 5 dana, znači ono na sobnoj temperaturi da bude, zato što je pečen, tako da može lepo to da izdrži. Ajde, sa slaninom mangulice. Ovo je vrhunski. Ovde inače ima i tabela, ono, koliko ima proteina i svega, ali to da se trenutno ne zanima. Znači, ovaj sa slaninom mangulice je vrhunski. Inače, i na jednom i na drugom je u suštini sir, ono, glavna zvezda, kako i treba da bude, jeli? Neće ono sad drastično da promeni ukus to da li ste uzeli ovaj ili onaj, tako da zaista je lepo i jedno i drugo. Evo kako je izgleda sa slaninom od domaće svinje. Isto je lepo zapečen, znači milina. Ajde da probamo. Ovo je, znači, božanstveno. Bukvalno, ukus je, ne znam kako da objasnim, jak, ali nije onako napadan. Znate ono kada jedete ono neki baš stari sir, onako, pa malo bude nekad i prejak ukus. Ovde je tačno kako treba, znači ono, niti je previše blag, niti je previše jak,
tačno kako treba, još zato što je pečen pa ima tako i specifičnu teksturu. Evo kako izgleda sa goveđom pršutom, isto je lepo za pečen, milina božija. Znači, eto, imate opcija ako ne jedete svinjetinu, imate goveđu pršutu, ako ne jedete uopšte meso, imate masline. Ajde da probamo, znači, toliko uživam da se osjećam onako ko narkoman, onako. Ako imam ovdje ova četiri sira koja su vrhunska. Sve i da ne volite nešto od ovih toppinga, sir je toliko jak da je vrhunski jednostavno. Kako se meni sviđaju? Znači, kao prvo, svi mi se sviđaju. Zaista, bilo koji bi jeo bez razmišljanja, svi su vrhunski. A kao ako moram da ih rankiram, rekao bih da je ovaj sa maslinama na posljednjem mjestu, mislim, zato što ja ne volim masline, ali kažem, jeo bih ga bez problema. Onda ovaj sa mangulicom i pršutom mi je ono srednji nivo, a najveći nivo mi je ovaj sa domaćom slaninom, on mi se najviše svidao, ali kažem opet zaista, svi su vrhunski, tako da nema greške koji god da uzmete. Inače, imaju čak i aplikaciju za naručivanje, ali imat ćete dole u linku, znači sve kako možete da naručite. Tako da, eto, probajte, zato što je zaista vrhunski. Meni lično se najviše svidao ovaj sa domaćom slaninicom, ali svi su... I to je to.